Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatak koji glasi izračunati površinu paralelograma čije su stranice dužine 35 cm i 42, a jedna od dijagonala dužine 35 cm. Evo za početak da nastavimo neki paralelogram, dakle to je četvorougao koji ima dva para paralelnih stranica. Imamo dužu stranicu A kraću B. Kaže da su mu stranice dužine 35 i 42, dakle uzet ću da je duža stranica 42, da je kraća 35 i jedna od dijagonale je 35. Koja će biti dijagonala 35? Pa bit će ova kraća dijagonala, jer duža dijagonala bi morala da bude duža od 42 cm. Dakle, ova dijagonala će biti 35 i onda imamo situaciju da će nam i ovde B biti 35. Znači, površinu ovog paralelograma možemo da nađemo na više načina. Možete da nađete preko Heronovog obrasca, posmatrajući ovaj trougao, ajde ja ću da ga predstavim ovako sa strane, dakle imat ćete ovako jedan trougao, kome će biti osnovica 42, a dve stranice po 35. Znači, možete pomoću Heronovog obrasca da nađete površinu tog trougla i ukupna površina paralelograma je dve površine tog trougla. To je sa jedne strane. Sa druge strane, lakše kako možete da uradite ovaj zadatak jeste da primetite da je ovaj trougao koji imate jednakokraki, dakle ima osnovicu koja je 42, ima dva kraka koja su 35. I sad kad imate jednakokraki trougao, on ima osobinu da njegova visina na osnovicu, dakle ova visina h, deli tu osnovicu na dva jednaka dela. Dakle, ovo 42 će da se podeli da sa jedne strane bude 21 i sa druge strane da bude 21, ovde pravo ugao. I vi praktično možete primeniti Pitagorine teoreme nad jednim od ta dva trougla, recimo ovim levim, da nađete kolika je visina ovog trougla. Visina tog trougla će ujedno biti i visina ovog paralelograma. Dakle, primenom Pitagorine teoreme imat ćemo da je h na kvadrat jednako korenu iz 35 na kvadrat minus 21 na kvadrat. Mene mrzi sve ovo da računam, pa ću to da razložim na razliku kvadrata. Biće jednako 35 minus 21, što množi 35 plus 21, odnosno h na kvadrat. Će biti, zašto pišemo ovde h na kvadrat, kad je to zapravo h, h će biti jednako korenu iz 35 minus 21, to je 14, puta 35 plus 21, to je 56, ja ću malo ovo da prekomponujem, 14 ću napisati kao 7 puta 2, a 56 kao 8 puta 7, h će biti dalje jednako korenu iz, pomnožit ću ove dve sedmice, to je 49, i pomnožit ću 2 puta 8, to je 16. I zasebno tražimo ove dva korena, koren iz 49 je 7, koren iz 16 je 4, dakle dobit ćemo da je visina jednaka 7 puta 4, a to je 28 cm. Ja sam malo ovde požurio s ovim zadatkom, povukao me tekst da odmah krenem sa slikom. Nisam gledao ni šta se traži, dakle potrebno je da se nađe površina, ako je dato da je stranica A 42, B je 35 i uzet ćemo da je kraća dijagonala D2 takođe 35. Kako možemo da nađemo površinu? Površinu možemo nađemo koristeći se formulom A puta HA, pošto je ovo visina HA. Obavezno da ubacimo ovaj indeks, pošto se razlikuje od visine HB. Površina će dalje biti jednaka 42 puta 28 i potrebno je da ovo nađemo. Ja sad ne znam to tačno na pamet, ali recimo ovo 42 mogu da razložim na 14 puta 3, 28 mogu da razložim na 14 puta 2, i to je dalje jednako 14 puta 14 je 196 i to pomnožim sa 2 pa pomnožim sa 3 ili odmah pomnožim sa 6. Da vidimo šta ćemo dobiti. 6 puta 6 to je 36, 6 pišemo, 3 pamtimo, 9 puta 6 54, 3 57, 7 pišemo, 5 pamtimo, 6 puta
1 je 6 i ovih 5 je 11. Dobit ćemo da je to 1176 cm kvadratnih i ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!